Ove nedelje titulu vođi u Belekući ponela je Luna Đogani, koja je kao svoje potrčki izabrala Maju Marinković i Doroteju Jovanović, bivše reality prijateljice. Večera se u reality o Zadruga 2 održavaju nominacije, a ko će od njih dve provesti noć u zatvoru zavisi upravo od zadrugara. Po dolasku voditelja Ognjena Amidžića, stanari Belekuće dali su svoj sud i izglasali koja će od njih dve biti nominovana. Bilo je neizvesno do samog kraja, a prevagu u glasovima odnela je Doroteja Jovanović. Ja sam upravo očekivala da će me ovi ljudi nominovati, neću da glumim lažnu seticu. Lepo od Maje što se sama nominovala prošli put. Hvala svima koji su svi želeli da ostanem ovde i onima koji su nominovali da ispadnem odavde, jer su time jasno stavili šta misle o meni, rekla je Doroteja nakon nominacija. Kao i obično, i ove nedelje je publika imala mogućnost da glasa. Gledaoci su najmanji broj glasova dali Višnji Petrović, te ona drugi nominovani za drugar za ovu nedelju. Višnja će ići na Megdan Doroteji, a koja će od njih dve napustiti zauvek Zadrugu 2, zavisi samo od glasova publike. Želim da se zahvalim svima, produkciji, velikom šefu i mojim prijateljima koji su me podržali sve ovo vrijeme, izjavila je za kraj Višnja Petrović.